Pozivamo gradonačelnika, nenaviklog da govori istinu, da javno izađe pred narod i saopšti surovu istinu o višemilionskim dugovanjima koja su napravili svojim neodgovornim, nesposobnim i bezobzirnim rukovođenjem Novog Pazara. Imamo već neke preduslove. Imamo dobru gradsku upravu, efikasnu gradsku upravu. Odsustvo želje, odgovornosti i jasne namjere da vlast konačno počne da radi svoj posao onako kako treba, toliko je očigledan da se mi sa pravom pitamo dokle više ovako. Grad je pred bankrotom. Ne može tako grad se vodi, moramo mi da kažemo njima lijepo, ljudski, muški, da odemo da im kažemo, odnosno, ali svojim timom, da ljudi, došao sam da vam poručim da ne možete više da gazite nas ovde. Narod ste prevarili, dobili ste neke glasove, skupili ste se svi da napravite taj 51%, dalje ne može ovako. Imamo već neke preduslove, imamo dobru gradsku upravu, efikasnu gradsku upravu.